trvim sa srpskih vinograda. Ajmo. Ajde, brate, ispuštuj me. O! Šta to skiči u gori zelenoj? Je li je vuk? Je li je prepelica? Da je vuk, već bi pokušao da me skenja. Da je prepelica, već bi Marko nju svario. Niti je vuk, niti je prepelica. Već to Turčin kosovku devojku baca pod jaja. Ajmo, Šarče!